Reci mi šta ti dođe ovaj Joze? Odi sestre dica. Boga. A boga ti no. Samo znaš koja razlika između mene i njega. On je džak iz zadnje klupe, ja sam džak iz prve klupe, znaš. Šta si bio, odlikaš, a on? E, slušaj, neću da ću odlikaš, ali tu je negdje bilo, znaš. A da je pokojni Andrija živ, bili smo zasmijan, majko. Ja sam obavio Joze kod da je završio škole. Joze, je li? Je, životne škole završio. Naučio, je. A moj Željko, dobri i pošteni. A kako si mi ti? Slušaj, ima svašta, znaš. Samo znaš šta ću te reći. Svaki ima križ, neko veći, neko manji, znaš. Svaki ima sine križ. Svaki, dobro je. Borimo se, znaš. Reci mi, naslavio si se na Ljubimicu od 300 litra. Ovo, 480 litara. Rosvaj. Je li doteći? Pa slušaj, dobro, da. Za nas i za prijatelje uvijek ima, znaš. E, to je važno. E, da kako. A žele moj. Još bi jedan konstruktivan govor u saboru 50 minuta održao, znaš. Bez pripreme. Bez pripreme, 50 minuta, ali životnog iskustva, znaš. Da. E, životno, ali to je velika škola. To ako nije prošla životno iskustvo, moraš ti sve osvita škole za... Slušaj, u svom profilu što si završio, ja skidam kapu, znaš, ali životno iskustvo na velika škola. Noge nisu nešto najbolje, ja? E, sine, kad su bile 20, bile su brže nego tica. Moj brate, dobar. A šta ti fali u stvari najviše, sada? Slušaj, znaš šta mi fali? Fali mi jedno ovako društvance, lako volio sam i baci na karte i na buče i na utaknice i s ljudima lijevo desno i priko obale, priko rive, sada sve to nekako čini mi se da je to došlo u drugi i treći plan. I nije to više ono, ali eto, ne damo se, znaš. Ne damo se, žele moj. A žele moj, dobri. Ajde, živio me. Živio me 100 godina, ja te na pogreb došao.